Zamislite, kinetički projektil. Kinetički znači nema punjenje, ima samo udar. I to brzinom od 7,1 km u sekundi. Koji pogađa tačku, zgradu, na 18.000 km. To znači u nekom Čileu, u neku školu iz Sibira. Niti je ko vidio gde je prošao, ni kad je proleteo, ni kako je proleteo. Samo se pojavi razorni efekat neke male zone koja je reda veličine 350 do 400 metara. Prema tome, to znači, možete da smatrate da je to meteor i da će svi da kažemo ovo je pao neki meteor, ovo nema veze sa nuklearnim udarom. To nije nuklearni udar. A jeste, Fobs, i tekako. Znate, pa vi ste imali ovde u Srbiji pad satelita. U istočnoj Srbiji, tamo gore. Gde su svi rekli, to je nešto bez veze, meteorska prašina. Kakva prašina, pao je satelit, ima i parčići od njega. I niko nije hteo da se osvrne na to. Čiji je satelit pao, kad je pao i zašto je pao. Svi se prave ludi ovde u Srbiji, ne zna niko da je veštačkim putanjem. I da kaže, tog i tog momenta, tog i tog sekunda, taj je bio tu, pao je i leteo je tako i tako i pao kod nas u Negotinskoj kraji. Ništa, sve to prosto. Bilo nešto je palo, ljudi su videli svetlost, onako kao zadnji indijanci, kao najgore pleme koje ništa ne razume. Ili ih je neko pomenuo, kaže, nemoj to da se mešaš, to Amerikanci i Rusi se igraju, što mi da se u to mešamo? Što se mešamo kad mi pada na glavu?